to nije dokumentarni film, to je fikcija, ali svi elementi u tom filmu su dokumentarni, da tako kažem. Znači, to sajmište je tako kako jeste, sve što se o tome kaže je hiljadu puta provereno, imao sam i stručne konsultante i ja sam se tim problemom bavio. Znači, u šest meseci je tu stradalo 6.500 Jevreja, uglavnom nevinih žrtava, žene, dece, staraca, i kasnije je taj logor pretvoren u prolazni logor. Iz cele Jugoslavije su tu dovođeni i Srbi i druge nacionalnosti, uglavnom antifašisti. Mislim da ih je oko 32.000 prošlo kroz taj logor, a 10.000 je umrlo tu. Nisu tu streljani, ali je tu umrlo. Iz tog logora su slani u druge logore širom Evrope. I smatram da zaista ne možemo dozvoliti sebi da Beograd bude jedini veliki grad u kome je nešto tako postojalo, a da to mesto holokausta nije dostojno obeleženo. To mora da bude veličanstveno. Doći će pola Beograda da nas čuje. Treba samo da odeš na to mesto i vidiš bez spomena, bez pravog obeležja. Pa tamo je stradalo hiljade ljudi. Ej! Gde smo to stigli, profesore? Judenlager Zemlin, logor za Jevreje i za vas, Cigane. Boga mi, jezivo mesto. Kompozicija koju ćete sada čuti pisana je na ovo mesto. Dok ta muzika postoji, postojat ćemo i mi. Zapisao je kompozitor Isaac Weiss.